Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus termo šolja! Poručite u shopu, samo 650 dinara. Pozdrav svima, dobrodošli u rad, dobrodošli u Counter Strike 1.6 i najjaču mapu u istoriji ove igre, bukvalno, znači, ovdje imate i reku, i potok, i most, i vrata, i tunele, i uposlao neki naš server. Evo, namestio sam sve da radi, nešto malo čačko oko rezolucije, to lepše izgleda. Znači, igra vanvremenska, i dalje milijardu igrača. Mogu bi samo zvuk malo smanjiti, jer se dere, druž, ubija, de audio. A znači, smanjio sam ga do panja i opet se dere. Evo, ovako smo to regulisali. Hvala će biti dobro. Kupujemo B4, ili imamo za M-ku, imamo 3 municija. B8, 2. B, šta nam treba još? 8. B8, 3, 4. Isteklo? Nije isteklo. Camper zone, 5. Aj, dobro, e. Idemo na most tamo, pa će da se rokamo s mosta s njima. Da vidimo ko je jači, ko je bolji. Nisam igrao CS, boga mi, godinama. Evo vidi mi se health pomalo, ono, mogao bi pomeriti kameru, čak da vidimo. Niša mi se kao malo smanjio, sad je bolje. Hoće odozdo ili će odozgo, da vidimo. Jel će kroz reku, kroz potok, s nogama u vodi ili odavde će neko izleti. Inače, ovdje je najjača stvar smoke, evo ga, tu je. Najjača stvar, ubio sam ga, bravo, otišao je Miljenko. Najjača stvar je smoke, znači baciš smoke i kroz smoke se sve vidi. Znači, ne vredi ti smoke ništa. Ništa ti ne vredi, sad će odavde ili će kroz vrata vamo. Aha, odakle ćete virnete smradovi. Ovo mi smeta, malo se sudaramo. Ja mogu da skočim tamo i onda kao da ih na rokama, ajde vidimo. 100% je od dole, ja bih rekao. Imamo bombu neku, imamo bombu, možda bacimo unutra. Možemo neke štekove. Jel ga pucao ovaj, jeste, ali nema nikog. Što da imamo ako siđemo? O, brate, kako se pucio, sam ga prvo pogodio, nisam ga nijednom pogodio. Ništa ga nisam pogodio, jako mi je nezgodno ovaj niš, nema vidio ovaj puca AWP, bam, jedan, drugi, treći, inače, ima jako puno ljudi za moj ukus, ja volim kad je malo smirenije, laganije, kad nije oko krkanje. Evo, ako podigao sam kamericu, sad će biti bolja slika, ajde vidimo, ćemo pobedimo, trenutno je 4-2 za nas. Ja sam dobio jednu rundu, jedan kill, to je tako da nisam zadnji, to je najbitnije. Ajde, sad ćemo i tu, joče neki naš server uposam random, sad ćemo da imamo, ovu ćemo puš koristi, municija, tdd, B8, 2, 3, 4, 5, 6, nemamo za 6, uvijek kliknem escape, ok, idemo ponovno na isto mesto, ne znam kako mi je nož u levoj ruci, gledaj ovo, nož mi je u levoj iz neke stvari, iz nekog razloga, ali dobro, ajmo dalje, svima prvo probijemo tamo kroz vrata, to je stari štek, ljudi se štekaju s leve i s desne strane, probat ćemo da ih nađemo, ovi su flashovali, znači da će vratno doleći, vratno je tamo iza kutije 1, kao prošli put. Ova puška je super, ovdje vidiš lepo i kroz smoke i sve, sad ćemo da imamo da li će neko da virne ovdje ili neće. Obično ja se zagledam ovdje, tamo iz vrata izlete i razvale maha, jer obacaju smoke-ove, dobro, dobro. Sad će neko da virne 100%, neće on imati živaca. Evo ga. Ovo mi je ukro kill smrad, a ne znam, 100% mu napravio dosta štete. Realno kad se skače, skoči se u vodu i onda se dotera ovdje u ovoj ćošak, da te ne mogu ubiti, ja sam pre stajan na mostu. E, kad staneš u vodu ne skida ti HP. Ajde, sad ćemo probati ovako. Oni su ovdje gore, jel da? Ovako, pa bomba. Ide. Kako ovako nisko pada bomba? Šta je ovo? Desno. A, tu si. Dobro. Sad će odavde gore. A, tu je na stepenicama. Ubili su ga, dobro. Ovako ćemo jedan flešić. Ide flešić. Pup. Sad smo ih flešovali. Izleći prijatelju. Pucu ga odavde. Dej, zadnji kill i rešena partija od strane mene. Jednog i 17 damage ove ostale. Dobro, nema veze, ajmo sad. 8, 2, 3, 4, 5, 6. Ili ima i Night Vision? Ima. Evo ga, i Night Vision imamo. Za mrak, brate, gledaj, stisnem Shen. Ono Night Vision. Ludica, aj sad ću probati tamo se probijem kroz vrata. Išli smo sad u rupu dole. Samo ću mi malo sačekati da ne idem baš prvi legenda na mapu. Ovu mapu sam jako volao da igram. Ljudi su ispamali Dust 2. Meni je recimo i Azalt i ova mapa. I onaj običan Dust. Su mi nekako zanimljiviji bili od Dust 2. Dobar mi je bio Dust 2, ali brate, naš ono da igram ceo dan jednu mapu, to mi nije bilo toliko zanimljivo. Ček da imamo sad, tu je, će neko da virne. Ovo je lep štekić. Ovi ih čeka ovde, vidim, mnogo dalje. A ubili su ga. Kako su ga provalili? Odande 100%. Oho! Ju, šta je fleševa, bok te, ugrobarili su me. Ajde, virni ti, virni ti. Evo ga. Jel uteko? Pucam mu u noge, ali ga ubio iluminat. Ovo je iluminat vara, džida. Heklo je. Ćemo prvom prođemo ovdje, čekaj. Puca, ovaj skalaše, bok te.
pucaju, razvaljuju. Aj virni, aj virni. Ćeš virniš? Tu je. Jesam ga ubio? Nisam. A, sranje. Ubiše ga. A ovo je teror! Teror! Ja mislio moj, bog te. Evo, ubi ga bomba. A on je ubio mene, a ovo je ubio njega bombom. Koliko imam? 3-4, ajde nisam loš, evo, startao sam sa 0-2, ono, bukvalno dok sam učito sve dok mi je. Tako da nisam tako loš. Ajde imamo dalje, koliko ćemo da nađiramo fragova. Pazi, ovdje piše novom serveru i koliko... Uuu, kako ga je zezno, kakav skok sa leđa, nije ga skonto. Ovdje piše koliko para imaš, vidiš svako iz svog tima. Piše ping, 9 ping, brate, savršen ping za igranje kantera. Znači, ne može ga bolje, ajde imamo šta sad možda uzmemo. Aj, AWP da provamo malo. Nemo za municiju, nemo za armor, ovo sad će biti zeznuto. Koliko se, koliko... A lepo izgleda skroz ova mapa, mislim, nije toliko matora ono je raspala, brate, uopšte nije loše. Ovo je jedna igra koja će, mislim, trajati i za 5 godina. I za 5 godina će ljudi igrati i voleti ovdje igre i cepati. Sada bi bila fora da... Aha, oni su tu. Sada ću ja skočim. I ću se šteknem u ovoj šteku kom već neko stoji. Zašto ti stojiš tu u tom... NE! Pa, mahni se, smaraš. Fuck, fail. Hoće opet da virne. Puno izleteo majkoma. Jao, gotovi smo. Kako su se zaglavio u vodi? Utram ti mamu tako. Čuče, što se... A, brate, ja gledam u okretera. Niko da li psuje mene ili koga psuje. O, su naši neki, brate, znači, to je divlji zapad. Neću više AWP uzimati, rez ja stidam pucam, samo pušku neku. Ubili su me lepo, brate, dole se zaglavio, nisam mogao da pikujem. Poduo sam ga. To ću probati. Na most, da vidim šta će na mostu da bude. Mada na mostu je zezno, to treći snajper. Ali je realno brutalna mapa. Da je manje ljudi, bilo bi bolje. Realno, jako je puno ljudi. Ova mapa je ekstra za recimo do 10 ljudi. A dobro, koliko ima? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 16, 16, da, 32. Znači, ova mapa je super, jedno 6-7 u timu, ono. Da 3 ode vamo, 3 tamo i polako, brate. Evo, opet smo i porokali. Ću dobiti neko, daj mi neko oružje, lepo. MK, dobro. Municija. E, ništa. Ajde, probamo sad na most. Jako lepa mapa, znači jedna od mojih omiljenih mapa, bukvalno. Baš sam volao Aztek da igram i ono, baš bi ostao u lepom sećanju nekako. Sad kad virneš, ovo ima pilićar, brat. Ja sam ovdje ovako stojio, fuck bombe, će samo da doleću, nema armora. Znači ja sam stojio tu pre mosta, naravno nije se igralo 700, nego pare nas je bilo. I onda oni krenu vele, evo nema nikog na mostu, a ja sam tu uštekam ovdje sa strane. I onda ih bukvalno na pola mosta i dočekam. Evo ovako. Opet bombe. Ooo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 
bombe. Pada dve bombe, 30 damage-a, 60 damage-a. Ne sam više na most, na mostu je zlo. Jedino se stoji iza one kutije pa se AWP-om. Ovde treba znati baciti bombu, ovde znam da bomba ide nešto van. Vidio, pucaj ga. Izgubio? Skino mu je, ovaj si izgubio skroz. 3-6, ba sam loš. Da igram malo češće, možda bi mi ušlo malo. Pucanje mi je najveći problem jer ovaj nišan, brate, ono. Čak sam smanjio rezoluciju, rekao da mi nišan bude malo bolji. Međutim, ništa se nije smanjio i dalje je ogromana. Bukvalno sam stavio u podešavanjima na... Gde ono beše nišan? Keyboard, multiplayer, da, stavio sam na small. Znači ono, najmanje moguće. I opet ne vredi. Gotova mapa! Niste valjda završili Aztek pre. Ej, sad su prebacili na Dust 2, smorit ću se jedan novi server. Šta je ovo, train? Jo, vidi, train što izgleda kao traina, brate, ove. Kao traina. A da, ovo su pištolji. Koji se beše kupao? A, ovo sam kupao. To. Ajde da vidimo sad šta ćemo da uradimo. Ček. Ajde, idemo ovuda ili... Oni su već tu. A daj, već pola helta nema, brate, odmah bombe, ma jejte govne. Sranje. U, ovi dva, ova dva pištolja su ubistva, znači, na... Štete, izgubio sam već pola helta, mogu sam da pobedim, ili ima nekog ovdje? Već su plantali. A, ovo je warm-up, dobro je, brate, dobro je. B... 1, 5. I malo municije, ne možda municija, dobro. Dobro, ja rekao nije mi valjda bomba već skinula pola helta. Realno volim CT da igram, ne volim teroriste. Jer osjećam se kao da smo rupi, ono, da god virneš, oni te prvi čekaju. Ali sad ćemo da vidimo. Ali ga ovi psuju, brate, ova dvojica da mrazi, još neki su najgori.
Ne, ništa od bombi, ali... Realno, nećete ubiti iz metka ovde, mala je verovatnoća, tako da možemo malo da izletimo. Aha, boosta ga. Dobro. Daj, brate, 80 health-a, miski! O, sunce ti tvoje, uništiše me, bog te. Izgleda trej nije za mene. A ovo je najjača ova runda. A ne vredi previše ljudi, brate, ja nisam navikao na ovo. Ovo je baš ono haos. Ovo je baš ono ludnica. 32, 32, treba se igra možda ono 12 maksimum u timu ili tako nešto. Ovo je baš haos, brate. Ono, dođeš na sajt, na ono, na short, ono ti izleti 7 bombi. Koliko je beše CSGO? 5 na 5 ili 6 na 6? Koliko je beše? Baš sam pojao bombe, brate, ko majmun. Ali gde sam mogao dobro da uradim, realno? Vid, pobedili su? A ne, mi smo pobedili. Ne znam kako me ubacilo na stranu, mislim da automatski bacuje. Ajde da promo. Ova pumparica, sećam se da je bilo ubistvo. B8, samo ću... Hoću malo se zaštitim, eto. Sad ću čekati da izbacaju sve bombe i onda ćemo nešto raditi. Realno idem na onaj short, onaj prolaz. Ili ću čekati tu gore. I kad oni virnu, ja ću da i roknem pumpom. Mislim da je to savršen plan. A pogledaj šta je ljudi, znači ti ne možeš da priđeš, da dišeš, znači previše. Masa, treba naći neki sve smanje ljudi. Baš je ono ubistvo. A ova pumparica kida, znam. I jedan metak, ono, dobar i gotovi su, brate, kidaš ih. Aztek su previše brzo završili, kreteni, ne znam što su tako rano. Ajde, idite tamo, pa ću ja prođem ovdje. Ajde me čekaju tamo, virkaju. Jel' tamo na kraju? A, nema. Koga je bomba? Nikog mene. Bog te, toliko je mrak na ovoj mapi, da... Aha, tamo je jedan. Da ne znaš ko je tvoj u mraku, ko nije. Bomba plantovana. Ovdje je 100% jedan iza. Čeka. Sada ću ja čekam ovdje i kad oni dođu ovdje, virnu, ja ih čekam. Pazi sad ovo. Taktika i po, pazi sad. Evo ga. Ne! Daj, realno! Koliko sam mu? 50 health-a, ne, 94 damage-a. I nije umro. Daj, brate, strašno. Pukao sam u pravu leđa. Strašno. Šta kao, neki hakuje, provali su kao čitera. Gde je kalaš, brate? Ajde, imamo šta da možemo s kalašem. 8 i 1, imamo samo za pancir. Ju, a kalaš, znači, ono... Pa dobro, realno, precizan je. Treći metak je otišao te gore, ono. Da li ovdje uopšte vredi virkati, brate? Ovdje, kada mu lete, znači ne vredi. Ja znaju li da se ja štekam ovdje, recimo, ako stanem tu? Ili bace bombu na zidi? Ili zna biti gore na onom vagonu, ili... Realno, oni su probili na sajtu, ja mislim da je sigurno ovdje. Dobro, izašli su. Ne mogu se poprem na... Fuck, skinuo sam sad sebi 30 health-a, majmunčina. Ovaj je izbacio bombu, neki ispalamo. Tu je jedan. Tu je jedan, šunjam se, valjda ću ga... Već ću... A daj, nikog neću ni ubiti, brate, do kraja, znači show. Ovo treba stvarno igrati, brate, ali treba naći ekipu. Ja bih volao da napravim server, ako neko zna kako se prave CS1.6 serveri, znači ja imam server, imam sve, samo neko da ga podigne. Znači ne znam da podignem i da ubacim ono što ja hoću i to. Znači, ako neko zna kako da napravi, nek se javi da napravimo Supreme, nek se server malo se sprdamo, znači, baš bi volao CS1.6, ali ne CSGO, nego 1.6. Server, jednostavne neke stvari, znači ništa, ono, zajebancija neka, baš bi volao da ovaj, da bude, da se sprdamo malo, znači, da ne bude ovo 50-50, nego nešto laganije. Laganije i polako. Ovi su probili, a? Kako si ti došao meni iza leđa? Ne vredi, a ovdje ne mogu da razaznam više ni ko je kod i šta je šta. Tako da ako eto neko hoće da napravim server, ostavite komentar, napravi server. I ako neko se razume u to ko možda pomogne se server, mislim ono isprogramira se, ukuca kako šta da ide i to. Znači ja imam server, samo neko da iznamešta sve. I da stavimo neke mape u cycle i da bude ono bukvalno kao ovaj model Valoranta, brate. Ali ono fino, da bude fair, pošteno. A ne ovako sprdnica ovaka arkada, brate, mislim da će biti baš zanimljivo. Tako da, eto, pišite, ostavite komentar, uskoro ide live na kanalu, bukvalno dogledate ovaj video, verovatno je live. Tako da vidimo se uskoro, budite dobri, neko sljedećeg viđenja, ćao! Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio s točkom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah!